ora na prelo izgubila. To su modrija. Kandelčak. Prete! Kumo, kumo, možla cura na prelo izgubila. Prete! Možla cura na prelo izgubila. Prete! Prete! Tandrčak, tandrčak. O, pomože Bog, deco moje, ženo moja. Bog ti pomogao i vama, deco moje, ženo moja rođena. Svekar, svekar, jeste to stvarno vi? Ja sam to, Lila, ja sam. O, Ilija. Sam se zamonašio sam se zbog naših sportskih neuspeha. Ovo je moja Sanela, da vas upoznam. Drago nam je, drago nam je. Ilija, samo nek stiži. Jo, jeste, šta su te spopali, nekakvi đavoli, ženo moja rođena. Iko, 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 sad su nam javili premeštena je utakmica za sledeću nedelju. Na Partizanov stadion, Iko. Hvala ti na informaciji, dobri starče. Razbit ćemo ih za 6-0, jebat ćemo ih. Razbit ćemo, jebat ćemo ih. Oče, kume Ilija, 6 komada sigurno. Sigurno, 6 komada. 6 komada, sigurno. Ja mislio sam da neko ode do Mite Mesara, da ti napraviš neki roštilj. Ipak što sam danas oženio, jebi ga, jel tako? Idite kod Mite Mesara, ja nešto da bacim, nešto na čumu. Kume. Aj, rakiju reku. Cenim vašu brigu za starije. Vaše svestenstvo, Ilija, imate poziv, kažu da je hitno. Ukažite da sam zauzet, upravo imam sastanak, jedan važan. Gospodin Karaklajić je. Karaklajić, ja? Alo, Karaklajiću! Alo, gospodine Srdiću. Tek samo malo. Sedimo u ovom kavezu s majmunima, već 2 sata vašeg sina nema. A, da. Razumem sve. Pa ja sam dao, spremio sam 11 upaljača i ovih značkica nekoliko, 20 komada. 11 upaljača i 8 znački. Apsolutno se slaže. Samo ne znam da li ima dovoljno majmuna tih da... Molim? Kako? A majmuna, da bi dobili te značkice i upaljačkice te, razumem? Jes. Hvala, ima. Uzmi, dečko, ovaj telefon. Kume, pomazi jednom. Mnogo ti hvala, kume. Sve ćemo da delimo, kume. Vidiš kako je se neli. Idem ja da je legnem, pa. Legni je ti, a idemo mi zad. Tandrčak, vreteno. Tandrčak, vreteno. Pošla cura. Ti što sam te udario, hvala ti. Ukako, samo sam ga pipnuo, majko ti je kako. Izgubila vremeno. O, dobro, hvala ti. Tandrčak vremeno. Imamo 4 dana do te utakmice. 4 dana. Svakog dana ćemo da održavamo ove seanse. Molim vas, one se nazivaju stručno u psihologiji grupne terapije, ali ja ih u mojoj varijanti zovem psihotrenizi. Nazvali ste ih fantastično, šefe. Prilagodili ste ih našoj delatnosti. Sutra, u 11 sati, novi trening. Molim vas, svi, napismeno, da mi donesete spisak vaših strahova, kojih ste svesni. Onih koji niste svesni, ja ću da izbijem iz vas naučnom metodom. Sada završavamo naš energetski krug jednim zajedničkim tapšom. Samo jedan tapš. 3, 4. Gotova seansa. Jao, majko moja, jadna, majko, jadna, majko. Jao, vidi, sredo.
Doktor mi je rekao da imam još nedelju dana života. Kad pada to? Pa ja mislim u četvrtak. Četvrtak, mogu četvrtak. Kaži mi. Majko. Čekaj, majka, govori poslednju želju. Čekaj. Ljubavi si dobro. Daj mi to, ljubavi si dobro. Čekaj, polako, ljubavi. Polako. Htela sam da te zavolim da mi izdate knjigu pesama. Da ostane neki trag od mene. Ali... Majko, ja ću to sutra da uradim, sve će da se štampa već... Ali u Laduni, Dragač. U Laduni sa koleginicom. Sa koleginicom, dobro. Da. Ja. Polako, ljubav si dobro. Znate, ja imam problem. Imam 11 mladih pacijenata. Moram za kratko vreme od njih da napravim psihički užasno stabilne ličnosti. Znate, e sad mi treba oko toga, mi treba neka literatura. Eno, tamo vam je deo sa psihologijom. Vrlo ste neljubazni, hvala. Gde vi predajete? U školi života, kolega. Profesor Debeljković, drago mi je. Drago mi je, profesore. Drago mi je. Izvinite da vas pitam. Mislim, ono... Da li možete nešto ukratko da mi objasnite? Slobodno. Jer vi predajete na psihologiji? Jeste. Kako da vam kažem to? Da. Ja imam 11 sinova. I od njih sam napravio fudbalski klub. A vi ste taj, sa Zvezdare. Pa znam, čitao sam. 11 sinova, svaka čast. Stvarno ste čuli za nas? Jesu. Evo, pazite sad, mi smo pali u tu ligu stvarno igrom slučaja, onako... Bili smo dobri, ali okolnosti su se sklopile i u nedelju igramo na JNA s Partizanom. Čestitam. Da, znam, ali ima da nas oderu. Mislim, mnogo su jaki. Ali nije ni to, nego ovi moji će da se poplaše sad i... Ja radim na tome da se oslobode tog straha nekako, ako mogu. I sad, mislim, kad bi oni odigrali najbolje što mogu, to bi bilo pošteno, onako, 100% od svog neznanja da igraju, ja bi bio zadovoljan. A koje terapije radite? Radim ove porodične, radim grupne. Pa mislim, znam i radim sad sve samo da isteram te slabosti na čistinu. Eto, to mi je cilj. Izvinite, šta ste vi po zanimanju? Ja sam trener. Dobro, znam da vam je čudo, profesor. Ja sam tu vrlo objektivan, znate. Ja bih vas zamolio, kad bi mogli da mi pomognete, da mi onako u kratkim crtama objasnite to oko tih terapija i to. Verujte da... Pa ja bih bio zahvalan do kraja života, profesor. A u koliko kratkim crtama ste mislili da vam ja to objasnim? Kad bi otišli sad na kafetu na pola sata, da mi to izbambušete za pola sata, ja sad zapamtim i idemo dalje, a? Pa može. E, stvarno ste lav, profesor. Da nek ide život. Zvaću vas na finale kad budemo idioti. Da vratim ove knjige koje će mi koji se izgleda. Ajmo. Prebrega, bre, ćale, pet uvijek, tu ćemo valjda sam svoj. Ajde, kako može Messi, 15 km trči po utakmici je. Ajmo. A on zna zašto trči. Ajde, ti ne znaš, aj kaži zašto ti, slobodno kaži zašto, ajde. Pa on trči za 100 miliona će. A nemoj, a ti bi trčao 30 km za te pare, jel da? Pa naravno da bi. Ajde bre, Boske, sram te bilo, be. Brži su konobari u kafaniju od tebe. Špijuni su spremni. Gotov trening, u 11 idemo psihoseansu, radit ćemo po Jungu danas. Kome? Po Jungu. Jeste!